ja šta. Kretenu jedan, da bi izbalo ne znam ja šta, da bi, me, da bi sebe oprao, da bi mene pokopao. To je jako ružno, to je jako ružno. Ima milion dokaza da si ti najlošiji čovek. Ljudi, tvoja drugarica je došla, pa si se okrenuo, sve si okrenuo protiv nje i praviš face iza nje, a nećeš da kažeš u lice. To je vrlo jadno, to je vrlo jadno. Što je ne kažeš? Što je ne kažeš? To je, što je ne kažeš? Nemam ja što da se družim sa njom, bre. Ne treba meni nikakav prijatelj ovde da bi se ja branila, za razliku od tebe. Ti vrlo voliš kad mene drugi napadaju da bi ti mogao da čutiš. Ja sam tebe prvi da branio. Ti čekaš da svi mene napadnu da bi ti mogao da čutiš. Meni ne treba to. Ja mogu sama s tobom da se izborim, tako da čutim. Rekao je u lice, ja sam ovde osoba koja je sve rekla svima šta misli. Nemoj mene da mešaš, nemoj sebe da pereš tako što ćeš mene da blatiš. Ajde, plaćiš malo, ajde. Nemoj sebe da pereš tako što ćeš mene da blatiš. Kao i uvek, plaći, ajde. Da svi padnu na suze kao što sam ja padao.